Evo me u Osijeku na takmičenju, ovde imamo sve moje kocke, to su dve 3x3, 2x2, 4x4, 5x5, Megaminx, Pyraminx, 2 Square Vana, Skube, lubrikanti, pove za oči i timer. Sada krećem na prvi dan takmičenja, idemo! Ja pogrešim algoritam i dobijem tipper na kraju. Ovo trebalo da bude sub 2. 4. 4-0-2. Šta si dobio? 4. Ne, prije toga nisi nešto dobio. 4. Kaki perm? Ti. Šta si sviđa? Šta smiješ reći? Ne smiješ reći ti perm. Ne smiješ pričati šta si dobio. Ne.